u cilju sprečavanja širenja virusa COVID-19, čistoća i zelenila je preuzela sve preporučene preventivne mere od strane nadležnih organa u cilju, naravno, sprečavanja širenja virusa. Kao jedna od preventivnih mera, tu nam je saradnja sa kompanijom Ecosul, koja nam vrši dezinfekciju 2 puta nedeljno. Dezinfekcija se sastoji u tretiranju površina dezinfekcijnim sredstvima. Akcenat smo stavili na tretiranje površine kancelarijskog prostora i ostalih prostorija u krugu direkcije. Tretiranje se vrši tako što se dezinfekcijna sredstva rasprašuje po podobima, zidovima, nameštajima i naravno na svu ostalu opremu koja se koriste tokom svakodnevnog rada. Bitno mi je napomenuti da sredstva koje se koriste nisu agresivna, nisu štetna, isparenja nisu štetna. Samim tim smo mislili na bezbjednost naših zaposlenih što se tiče i te strane. Sredstva koje se koriste su uglavnom sa aktivnom substancom u vidu hlora, aktivnog kiseonika, bezalkoholnog hlorida ili etanola 70% alkohola. U svim prostorijama takođe se nalaze rastušivači sa dezinfekcijnim sredstvom kako bi radnici mogli periodično da dezinfikuju svoje ruke. Misleći na bezbednost zaposlenih takođe smo bili u mogućnosti da koristimo sredstva koje nemaju neprijatne mirise, nego vrlo, vrlo prijatne. Isto tako, u uslovima pretnje ovog virusa sprovodimo pojačane mere zaštite i prevencije u vidu svakodnevnog apela svim zaposlenima da se pridržavaju svih preventivnih mera kako bi u ovoj bici sa virusom izašli kao pobednik. Kojom dinamikom se radi dezinfekcija? Da li jednom nedeljno, jednom dnevno, jednom u dva? Dva puta nedeljno se radi dezinfekcija. Kompanija Ecosul koja vrši dezinfekciju radi 2 puta nedeljno, a mi u krugu preduzeća recimo dezinfikujemo točkove na svim vozilima koje ulaze u preduzeće. To se vrši svakodnevno po nekoliko puta, a radnici koji dezinfikuju ruke i svoje kancelarijske prostore, znači to se radi po nekoliko puta u toku rada.